Šta znači ovo kad Zoran kaže da ko je sledeći da dođe? Kako komentarišete to? Pa nije, u suštini nije bitno, ali tako nekim... Dobro, ali je to dobro. Ja nisam bio kod tebe, pa evo sad. Da, meni se sveđa to. I baš mi je drago što sad novi turnus počinje od tebe. Zoran i ja imamo ono priču samo ova i samo ova. Ja sam objašnjavao zbog čega neću sad tebi, kazat ću ti posla, ali evo, samo dobijemo još ovo. Pa, to je filozofija. Pa tako neka, svaka sledeća je još samo ova, još samo ova i eto tako mi do pet pobjeda. Jedan lep rezultat prošlog vikenda u Subotici za nas, jedna dobra igra, kao i prethodnih četiri kola. Puni smo samopouzdanja, dobro radimo, dobro treniramo, dolazi nam ekipa Zrenjanina. Pre svega jedna iskusna ekipa. Da ne nabiram igrače, to ćete sa trenerom, ali mi se spremamo evo cele nedelje za njih i mislim da smo spremni. Pamo nam samo Lazar Dimovski malo još ima nekih problema, ali mislim da će biti i on spreman, da smo kompletni. Ništa, idemo na pobedu, kao što rekao ste, još samo ova, pa ona sledeća, ali svaka sledeća je najbitnija. Svaka sledeća je najbolja, najdraža. Vratit ću te na Suboticu. Ja sam gledao celu utakmicu. Od početka, znaš, osjeti se taj miris. Nekako sam bio siguran, jeste malo se plašio, pa sam pobegao ovde u halu za treću četvrtinu, ali sam žurio da se vratim. Bio sam siguran da ćemo da ih dobijemo. Kako si osjećao tokom utakmice? Stvarno smo odigrali jednu, da kažem, možda i iznad ovog ranga utakmicu. I mi smo odigrali stvarno taktički perfektno, što se kaže, od prvog minuta smo znali šta hoćemo, znali smo šta radimo i na kraju se to isplatilo. Vodili smo tokom cele utakmice. Da, da. Od nekog drugog, trećeg minuta mislim da smo vodili sve do kraja i da smo zasluženo pobedili, ali to smo arhivirali. Kažem, lepa pobeda za nas i idemo dalje. To je to, dolazi Proletar u subotu, to nam je sad samo o tome razmišljamo i to nam je najbitnije. Uvek treba overiti break. Vi ste overili break. A ovo što sam te pitao, ti si iskusan igrač i tokom utakmice osjeti čovek, ide, ne ide, ovo možemo, ovo ne možemo. Jeste to počeli sad često da osjećate? Ne, opet kažem, znali smo od samog početka, a vraćamo se opet na Suboticu, znali smo od samog početka šta hoćemo i bili smo sigurni u to što radimo i na kraju je to dalo rezultat. Nema šta drugo da se kaže što se tiče toga. Opet kažem, samo razmišljamo o Suboti i o Zrenjaninu, ovo smo aktivirali i to je to. Kao što rekao ste, još samo ova. Samo ova, da, neka dođe još više ljudi. Nadam se da će biti kroz ovoj situaciji. Ova korona je ispašila narod, tako da... Tako je, tako. Ali ajde da im kažemo da je ovde bezopasno. Da će biti više ljudi. Mislim da su ovi mogli Suboticu zaslužili to. Dobro, Dule, odmaraju ovu levicu, pa ćemo da se vidimo. Ajde, srećno. Hvala.